Това ще бити укрепа да спазвам наше полицко правопирато заедно с Регионалним центром на Република и Българското обезбеджуе и задължение да стане безбедност на държавна граници в дължини на 132 км. Покуша илегалних прелазъка държавна граница кулминира и от предходни години, озирам да е područje Пиротского округа транзитно područje за ирегуларни мигранте на земјава Европска уније, углавном по Немачкој, Аустрији и скандинавским земјама. У првој половини ове године откривано је преко 1600 илегалних мигранта. Полицијски службеници полицијски управе Пирот открили су 833, а припадници регионалног центра 775. Меѓу пријавени мигрантима највише држави на Афганистан, Сирија и Ирак, ратом захваћена područја, али скоро 98% тих илегалаца затражи азил у нашој земји. Те пракса показува да су они задоволни третманом у нашој земји. Припадници Министарства внутрашњих послова тражилце азила након одговарајућих обрада у издато потврда о азилу упућују у центре за азил, којих има 5 у Републици Србији. А када је реч о незаконитом преласку, и тада се обавезно подносе одговарајуће прекршајне пријеве, по којима се од стране прекршајних судова изричу опомене или новчане казне уз меру отказа, т.е. протеривања из Република Србија. Ирегуларни мигранти се затичу на отвореном простору или се јави сами у полицијску управу Пирот или у полицијску станицу најближу, да их упуте грађани наших општина. И са њима дали поступају инспектори одсека за странце. Тада се приступа нјихови обради кроз оперативне евиденције, а када меѓу њима има и малолетних лица, обавештава се и Центар за социјални рад, са којима имамо изузетну сарадњу по овом питању. Ради одредување старовца и адекватног смештаја малолетних лица и деца. Такође, уколико полицијски службеници примете да некој од ирегуларних миграната има здравствених проблема, обавештава се најближа здравствена установа. Ради указивања здравствена помоћ. Посебно морам истаћи да до сада није било смртних случајева и случајева заразних болести меѓу пријавени ирегуларни мигранти, што ратно највише занима и граѓане наших општина. Уедно ово указује да се со овим проблемом суочени и други државни органи и организације, свако од домену своја надлежности, те само заједничким радом са њима можемо да се изборимо со овом проблематиком. Што се тиче рада полицијска управа Пирота, во складу са овом тенденцијом пораста број илегалних мигранта, појачани оперативни рад на откривање криминалних група кои се баве кримчарењем људи. Тако да, реко сам, у првој половини ове године имамо 14 таких откривених кривичних дела, док је у целој прошлој години било 10. Одузета су једног 10 возила која су била предмет извршење кривичног дела, односно служила за превоз илегалних мигранта. И у наредном периоду наши активности биће усмерени на повећање броја заједничких патрола и оперативних тимова, јер наш циљ није само спречавање илегалних мигранта да прелазе границу илегално, већ је неопходно утврдити и санкционисати организаторе, као што сам рекао, такозване кријумџаре. Свакако да и поред великог залагања у раду полиција и полицијских службеника, носеће се овом проблематиком приста низ потешкоћа, које су заправо свакодневно, озиром у просеку да сели 20 до 30, па некади 40 илегалних миграната у полицијску управу. Да ли се сами јави или их оперативним радом откривен приведен. Ту се срећемо са више проблема. Издвојио сам неке. Недостатак заштитних средстава, маске и рукавице пре свега за полицијске службенике који раде непосредно са илегалцима. Ту би поменуо и захвалио су едно директору болнице у Пироту, моја присутном, који су нам донирали 500 маски и рукавица да као прву помоћ, да кажем, и неку превентиву у раду са оваком лицима. Недостатак адекватних просторија за прием ирегуларних мигранта и обраду исти. Тренутно вршимо то у дворишту полицијске управе, где је канцеларија одсека за странце. Знамо да је та мала зграда и зграда одсека за управно постоје, где грађани долазе ради испуњавање својих грађанских обавеза и за лични карти и пасоше и сада би избегли сваки контакт са грађанима. Ми смо једно, да кажем, један период користили просторије ХЕП, хидроелектрана нам даје просторије на 4 км, али због других обавеза, односно њихових обавеза, више то не користимо. Недостатак превозних средстава, затоа што се користе, да кажем, редовна полицијска возила која се користи у свакодневном раду. Па тоа треба времена
да се таа превозна средства, поготово марици, дезинфикуи после превоза оваков улица. Али упрекос тим проблема кој сам истакувал, питање илегалних миграција е питање кое оперечува и суседна земја, Бугарска и Мађарска. И оно само заеднички радом може бити ублажено. У том времену наша полицијска управа, која организација единица Министерства внутрешних послова, поштовајќи и спровеќи све одлуки и методи Министерства внутрешних послова, која ќе помоќи да заштитиме државну границу и да истовремено поступамо законито и да луѓето кои долази из ратно захваќени područја, омогучимо право на азил.